I čao svima ljudi, moje ime je Coni, dobrodošli u novi video na Coni kanalu. I danas, kao što vidite u naslovu, vidjet ćemo neke potpuno normalne stvari koje ljudi rade, to jest koje ljudi mogu da rade, ne rade, ali kada bi radili u javnosti, izgledali bi potpuno psiho. Znači, šta mislim kad kažem psiho? Znači, zamislite, idete ulicom, šetate onako lepo, idete, razumijete, u školu i u nekom momentu vidite lika koji, recimo, pije vodu. Ali, ne pije vodu iz flašice ili tako nešto, nego pije vodu iz staklene čaše, šeta ulicom, pije vodu iz staklene čaše. Da li biste pomislili da je taj lik normalan? Ja? Ne. Tako da ta vrsta psiho stvari. Otkrio sam neki TikTok profil kod nekog lika koji je snimio preko 90 klipova vezanih za ovu temu i želeo sam da napravim eto neki zanimljiv video da vidimo kako to zapravo, koje sve to stvari postoje i tako dalje. I naravno, pošto želim da na mom kanalu također radim neke zanimljivije stvari od samo reakcija na ovakve stvari, možda biste vi želi da vidite klip gde ja zapravo radim ove stvari, tako da eto, ako želite da ja radim ove psiho stvari u javnosti, ako ovaj video bude prešao 2345 lajkova, uradit ću to. A te stvari izgledaju ovako. Kako normalni ljudi pišu 7? Znači, uzmeš liniju, spustiš, okej. Tako ja pišem. A kako psiho ljudi pišu 7? Aha, dodaju crticu. Iskreno, ja dodam crticu nekada. Nekako mi detaljnije izgleda sedmica ako dodam crticu, tako da ne znam. Ja mislim da sam u ovom slučaju ja psiho. Pišite mi dole u komentarima 7 sa crticom ili bez. Kako vi volite. Okej. Izvini, da li se tamo nalazi vodopad? Da. I on ide u drugom smeru. Da. Priđaš nekome i pitaš ga, izvini, jel se tamo nalazi posla stičarnica? I on kao, da, tamo se nalazi. I ti budeš u fazonu, aha, okej. Ne, to nije cool, to je baš psiho. Okej, ulazi u lift. Da, ovo bi bilo čudno. Zamislite, uđete u lift i onda samo konstantno gledate u ogledalo, ne gledate uopšte iza vas. Znači, ja mislim da se ja refleksno okrenem ka vratima i čekam da lift stane, dođe do određenog sprata i onda izađem. Ali ne, neki psiho ljudi izgleda, psiho ljudi, psihopate izgleda uđu i uopšte se ne okrenu sve do momenta kada treba da izađu iz lifta. Strašno. Kako normalni ljudi lome jaje? Okej. Kako psihopate lome? Šta? Mislim, pazi, ovo realno izgleda lepše, onako, realno lepše izgleda od onog na početku koje zapravo svi radimo. Ne znam koliko vas zapravo lomi jaje kao pravih za doručak, ali ako je neko nekada ovako stavio da prži jaja, ja mislim da vi imate problem. Ali spremate jaja koja jako cool izgledaju. Okej, ovo je, znači, šetate, ali sa obe ruke radite ovo. Znači, ja sam snimio ovaj TikTok na, imate na mom profilu TikTok. Evo, ovu stvar sam, na primjer, ja uradio i verujte mi, dok sam snimao taj klip, snimao sam ga možda 7,5 sekundi, ljudi su me jako čudno gledali. Tako da obavezno lajkujte ovaj video ako želite da uradimo mnogo više tih stvari javno u Beogradu, u centru Beograda, da snimim i te malo TikTokove, ali i da bude onako kompletan video ceo na YouTube-u ovdje da vidite reakcije ljudi i sve, tako da eto, ja jedva čekam da se blamiram. To svaki YouTuber kaže. Normalni ljudi hodaju i popnu se na ovo pored trotoara da zaobiđu, okej. Psihopate će hodati po tome, verovatno. Da. Dobro, ovo je ono, više nije više kao psihopata, više kao paziš da ne upadneš u šahtu, ko zna ko je to stavio tu, koliko je sigurno i to, pa je realno bezbednije da je samo obiđeš tamo pored trotoara, a ne da hodaš po tome. Ali eto, ja mislim da je ovdje realnija priča hrabri ljudi i normalni ljudi. To bi realno bili bolji naslovi. Okej, kako normalni ljudi podvlače reči? Okej, ovo mi je poznato. Samo podvučeš nekom bojom reč koja ti je bitna. Kako psihopati to rade? Ovo nisam baš skapirao. Kontam da je fora. Normalni ljudi podvuku sa dve linije. Za svaki slučaj da bude onako deblje.
a psihopate podvuku samo jednom i onako nije preko cele reči, nego samo sredina reči. Pa ne znam sad, ja sam i jedno i drugo radio, kontam da ovo drugo radim češće kad nemam puno vremena, tako da eto. Malo sam psiho što se tiče ove priče. Rimuje se. Inače, sviđa mi se ova faca koju lik pravi non-stop kada pokazuje fore. Bukvalno jako izgleda psihopatski. Okej, okay, kuca na vrata. Kucanje na vrata, ali samo jednom. To realno zvuči jako psihopatski. Znači, zamislite, dolazite nekome na vrata, kao na kuću, kaže vam, inače, kao, nemoj da mi zvoniš, kuci mi na vrata kad budeš ispred, i ti dođeš i kao... I samo čekaš dok ne otvori vrat. I nema ga 10 minuta i onda ti samo ponovo... I čekaš. Još 10 minuta. I onda ti nikada ne otvori jer lik skapira da si psihopat jer kao... KO KUCA SAMO JEDNOM BURAZ TO SE NE RADI. Ok, ljudi, ima još puno ovih videa, ali ne želim da, eto, ako budem snimao video u real life-u kako ja sve te stvari radim, ne želim da vidite sve u ovom klipu, pa da vam tamo bude samo, eto, ja kako to radim, nego zapravo hoću da sačuvam neke od najboljih stvari koje sam video na ovoj aplikaciji za klip koji ću snimiti gde ću ja zapravo se blamirati u centru grada. Tako da, eto, ako ste uživali u ovom klipu, ako želite da vidite još nekih reakcija na ovako neke zanimljive TikTok trendove, obavezno lajkujte video i pišite mi u komentarima ko je to... TikTok klipove možda želite da gledam. Također, ako nešto od ovoga vi znate, neku tako psihopatsku stvar koja može da se uradi, a da je zapravo potpuno legalna i normalna, pišite mi dole u komentarima, ostavljat ću srca na najzanimljivije i radit ću ako bude nešto bilo jako zanimljivo i lako za uraditi. To je to, uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!